Pa evo, proteklog vikenda pokušali smo da razvidimo neke stvari koje se oko nas zbivaju na globalnoj ravni. Srpski filozofski forum je mi. Ove godine, za razliku od prošle, gde je zlo bio motiv skupa, ove godine je bio motiv globalizacije, međunarodne odnose. Bilo je tu ljudi koji su se uglavnom bavili, koji se uglavnom bave filozofijom, ali je bilo i ponekih ljudi koji su ili sa završili političke nauke, time se bave i tako dalje, što je u stvari prirođeno jednoj takvoj manifestaciji. Skup se održao u Trebinju, predivnom gradu Trebinju, koji volimo tako, zaista prekrasnom, toplom Trebinju. Radilo se u Muzeju Hercegovine, gde je pritom bila jedna prekrasna izložba grbova srpskih aristokratskih porodica, da kažemo, feudalnih. I u takvoj atmosferi zaista je bilo prijatno raditi. A šta da kažemo, ljudi se vrlo često boje da napuste područje svoje struke i da govore o nečem drugom, ili pak obrnuto, ne smeta im što za nešto nisu stručni da bi o tome govorili, ne samo govorili. E sad, postoje stvari za koje čovjek je stručan sam po sebi, a to su filozofija, politika, fudbal i ljubav. Kao što znamo, jel, to su te dve stvarčice bez kojih se ne može. Dve, četiri, dva puta pa dve. Pa sad kako ko voli, ali zaista svi se osjećaju da su stručni u tome. I kada to ne bi bilo tako, nikada ne bi ni postojalo građansko društvo. Zašto bi inače ti građani glasali uopšte? Elem, većina ljudi pokušava da zapravo na naučnim skupovima doprinese nekim svojim uglom, ne čak ni gledanja na neku temu, nego nekakvim pojedinačnim delom, dela, delića, da bi zatim izvodili zaključke o globalnom, jel, odnosno, ili da kažemo o opštem. Mislim, to nije naučna metoda. Primer je dobar i koliko god primere da navedete, vi u stvari ništa ne možete da dokažete, jer vam treba onaj primer koji je paradigmatični primer, to je onaj primer koji izražava čitavu ideju, teorijsku ili praktičku nečega o čemu se radi tu. Jel? To znači, ona mora da bude na neki način da se oseti, jel, da ne bude da je sve tu u tako čistoj svesti sa spoznanjem, jasnim dokazom i svim ostalim, nego je politička sudbina takva da je ona zapravo sudbina, da ponekada i ne znamo šta je ta sudbina i da kasnije shvatimo da nam se nešto kao sudbina vratilo. U tom smislu, teško da bih ja bio neko ko bi sad čitao ovde izlaganja svojih kolega i tako dalje, iako su neko od njih bilo zaista, moram da kažem, zanimljivo. Ono, međutim, što je usledilo, bilo je nekakva opšta rasprava koja se vrtela oko te globalne situacije, te Srbije, Srbije u globalnom globalnom poretku i tako dalje. Svi naime osjećaju da smo teško pritisnuti i ugroženi od ovih skotova sa zapada, jel? Niko nas drugi ne ugrožava, Hrvati i Šiptari za nas ništa ne bi bili kada ne bi bilo njihovih mentora, ali ne bi bilo ni takvih Hrvata i Šiptara da već nisu imali mentore, tako da su problem naš ti mentori, jel? Što je mentori koji
kako da kažemo, uče nas nečemu što je donekle tačno, ali u osnovi nije. Zato vrlo često naučni skupovi ostaju tako sterilni, da se ne dođe do nekakvog opšteg zaključka. Kada smo vodili opštu debatu, nije tu bilo nikakvih naročitih opštih zaključaka, iako je stariji kolega obično zadužen za to i obično to uradi, nekako smo završili u jednom razgovoru koji je zapravo bio, pa, da kažemo, gotovo jednoglasan, iako su svi različito pričali. I moram da priznam da je ova moja malenkost probala da nešto tako i uradi. Kako ne bi tako bilo i kako ne bismo postavljali formalna pitanja bez formalnog zaključka, očevidno, bez obzira što smo na naučnom skupu svi potrešeni i našom trenutnom situacijom, ne moramo kažemo potrešeni, ali zaronjeni u nju koja nas stalno, koja nam se stalno javlja pred očima i tome slično, da se nekako osjećala potreba da se tu mnogo ne teoretizuje u nekakvom lošem smislu, da to kažemo, da neko mlati praznu slamu samo da bi imao navodni tekst i posle i ne znam šta. Bilo je tu i međunarodnih učesnika, Margarita Silantjeva iz Moskve, Aleksandar Hlebov sa Krima i tako dalje, ali koja Silantjeva svela ili da kažemo prikrila prirodu mišljenja tako što je sve uvukla u individualnu perspektivu, nešto slično samo na suprotnu stranu je uradio i drugi učesnik Hlebov koji je tu bio. Kako je inače malo te online prezentacije daju, odnosno ne online prezentacije, da, online, da, pošto su učestvovali online, kako bi rekli, zaočno. Meni se pružila prilika da onda posle tog slušanja i nekakvih formalnih pitanja pokušamo da učinimo nešto za dalju raspravu, te sam zapravo napravio jedan pregled svetske situacije, apostrofirajući notornu činjenicu da je Zapad rešio da osvoji svet kao da ga nije osvajao, nego mora da ga drži i tako dalje. I elem, na to sam, sveo sam na to, na ove kulturne momente koje se tu događaju, koji su pre svega oblikovani jednim prikrivenim, a možda i primitivnim i prikrivenim rasizmom, koji je vazda postojao u istoriji Germana prema drugima, pre svega prema nama naravno, a onda i drugima, jel? I da je to vrlo jasno izraženo u savremenoj politici, bilo da citiramo Jamesa Clapera koji kaže da su recimo Rusi i slično Srbima gotovo genetski predodređeni da za otimanje i pljačku, na primjer, ili Jamesa Comeya, šefa bivšeg FBI-a, dok je prethodni bio bivši šef CIA, koji kaže Rusija je jedinstvena, ali ne izuzetna. Amerika je izuzetna. Odnosno, ona je izuzeta, umjesto da je izuzetna, oni su izuzetni kreteni, ali kreteni koji sebe smatraju izuzetim od važenja zakona koji bi važio za sve druge. Dakle, jedna civilizacija koja je potpuno nespremna za međucivilizacijski dijalog, civilizacija koja misli da je jedina civilizacija, civilizacija koju je gospodin Siniša Ljepović lepo nazvao anticivilizacijom, jer teško može biti da je civilizacija nešto što bitno ubija i uništava druge civilizacije. A tu je dovoljno da samo pogledamo da su dva kontinenta istrebili, a dva potpuno porobili i da ih tamo mrze. Baš kao što ih mrzimo i mi, hteli to ili ne, koliko god se pravili
objektivnim i ne znam čemu. Ta nekakva rasistička crta posebno vidljiva od vremena početka rata u Ukrajini na svetskoj sceni bestidno delo, jer sve što mi već i na prvi pogled percipiramo kao nekakav rasizam, u Evropi je to kao nešto okej, ima se pravo, može se to, imate pravo da bijete Rusa na ulici ako ga čujete da govori ruski. Kao da on nije nekakav izbjeglica, kao i nekakav crnac ili Ukrajinac ili Maković. Dakle, to je nekako to je nekako zanimljivo. Zanimljivo je da smo još jedan video dan propustili da progledamo. Nešto je naravno jasnije ovde, ali mislim da je ovde nepotrebno govoriti u tom kontekstu o Vidovdanu. Iako se što već videlo. Baš na Vidovdan. Tako da ta neka naša svest koja je vazde u nekakvom manjku, ja? Znate, sve je bolje na zapadu, lepše se živi, lakše živi, kakve su to laži, je? Kako je, nekog nije još sramota da u to veruje? Znate, svi lepo izgledaju kad odu na odmor, A inače rombaju. Šta ćete? Nema nigde, kao u Srbiji. Živiš, a možeš i da ne radiš, Neko će ti pomoći. Ili ćeš malo da radiš, ako hoćeš malo da se snađeš. Drugim rečima, ta civilizacija uopšte ne želi da prihvati neku civilizaciju koja nije samo rmbaj i osvaja i genocidira i uništi cele jasne jedinice, kako kaže gospodin Hitler, i tako dalje. To je neka druga civilizacija koju oni ne shvataju, jer ova druga civilizacija koju možemo da obeležimo kao motivom srpskog nacionalizma, koji određujemo kao mišljenje koje smatra da su svi ljudi ljudi i samo mogu moralno da budu eventualno neljudi, ali im ne oduzivamo ljudsku strukturu, dok je drugi deo sveta takav da su jedni malo više ljudi nego drugi ili mnogo više, pa im to daje pravo da, eto tako, kao što smo rekli, istrebe dva kontinenta i dva unište. I da onda vam još, budući da svetom još vladaju, da vam još drže moralne lekcije kao dva pedera koje su bila ovde kod Vučića, ovi smradovi koji su došli da prete, kao i svi drugi, i kao i svi naši gosti iz inostranstva, i kao i svi gosti ne samo Vučića, nego i Miloševića, pa su pretili čak i onim nesretnim žutima, ali uvek su išle pretnje, i pretnje su ono što je vazda ta istina. Dakle, ta asimetričnost u odnosu na opšte poimanje evropske kulture, pa možemo da kažemo i anglosaksonske, i kako god hoćemo, uopšte nije važno, je dakle od početka vidljivo u tom rasističkom ključu. Mi samo zapravo nismo bili učeni da primećujemo takve momente, jer se od nas nije tražila kritička svest, nego se od nas tražila obično verzija. Naravno, to se događa i u naukama i tako dalje, ali ta suzbijena slobodna svest je zapravo ono što je i dan danas postalo, se drži kao praksa i ostaje kao nedostatak. Evo vidimo da je prekrasni Željko Mihtrović rešio da protera rusofile sa Pinka, jel? Oni su, nismo se, ne treba mi da živimo u Aziji, mi smo u Evropi, jel? Šta fali Aziji, Željane? Ideš u Aziju da prodaješ svoje dronove, jel? Tako da, bolje da si se šalio, jer to je
to bi bilo stvarno bedno, da si to zaista mislio. E, bilo kako bilo, znači, gotovo da svaku temu na svetu prevlada ta neka naša situacija u kojoj se nalazimo, ona je prosto egzistencijalna. I zato se nije čuditi da, eto, tako ljudi idu gore, dole, jer ako pogledamo sve takve situacije, kao što je 41. a danas izgleda počela 41. Da se ponavljaju, jel, da je u smislu da smo u apsolutnoj opasnosti, u onoj istoj opasnosti u kojoj smo se i tada nalazili, u kojoj smo se nalazili 14. u kojoj smo se nalazili vazda, u kojoj su se nalazili i drugi Sloveni, pa su neki poklekli, postali gamad, a neki pak ne kao Rusi, nego postali imperija, pa onda i sami trpe neku sličnu sudbinu nama, jer i njih svi sa zapada mrze, baš kao što mrze i nas. Ali za razliku od nas, Rusi su naučili da ih ovi mrze i to su naučili prošle godine, a mi još nismo naučili. Izgleda nam treba još neko stravično iskustvo da bismo to shvatili, da je najbolje da svako tera svoju politiku, jer kad vrag dotera šalu, kad je haos među nama, onda možemo svako za sebe, kao što to inače izgleda. Ja, moja porodica, moj molekul i niko više. To je onako jedan, kod nas vlada još uvijek taj potpuno samoživi, narcisoidni kapitalizam i, da kažemo, narcisoidna psihotičnost, da, naročito kod ovih koji imaju para, svi imaju svoje probleme, ali ovi imaju baš probleme i to je zapravo oličenje, to odvratno nasilje koje se svakodnevno ispoljava u vožnji, među komšijama, dakle, nešto što se ne može u stvari dozvoliti. Jedna od stvari koja bi tu mogla da pomogne bila bi nekakva ispravna medijska politika koja nema ni na vidiku nigde, ni na jednoj praktično televiziji. Verovatno da su sami mediji, zapravo, mi to sam istakao tamo, najbolja slika o tome koliko je Srbija, uslovno govoreći i pod navodnicima, okupirana, jer ona nije okupirana, ali je medijska sfera veoma okupirana i to ni pojada za njihove strane kanale, kojih ima bezbroj, koji nas pljuju, jer Srbi ne vole da slušaju strani jezik, nego u našim medijima, ovde, svi imaju nekakav stav od onih koji su potpuno vulgarni i brutalni, ne samo N1 i Snova, nego vojvođanska televizija, ova državna vojvođanska i sam RTS i sve ostalo koje pravi potpuno proameričku propagandu za sve što se može, da Srbi treba da se odreknu svog jezika, da, što reče jedan savremeni pop, da nam nedostaje emocionalnost i empatija, zaboravio da se to kaže osjećajnost i saosećanje. Dakle, rasrbljavanje pokušavaju da urade besprekidno, ono nije, ne dolazi od nas, ono dolazi sa zapada. Svaka gorka misa od našem narodu je već jedan od učinaka tog rasrbljavanja. Ne treba da se rasrbljavamo, treba da budemo solidarni, treba da naučimo nešto iz istorije, da se pomažemo i da se čuvamo. Da pređemo preko reči teških, da pređemo preko nečeg, da pređemo čak i preko svog karaktera, jer to nas samo može učiniti boljim, pošto šta god zamišljali, naši karakteri su nešto divlje i nužno, a trebalo bi da nam vlada savest. A savest ipak ima jednu zajedničku konotaciju svih nas i podrazumeva razumevanja takozvanog drugog. I koliko god ovo zvučalo nepolitički, politika nije od uvek postojala dok nije postojala pojedinaca za politiku, a mi smo svi izloženi ne samo politici, nego svemu ostalom.
baš kao što je to negde Trotski rekao, možda se vi ne interesujete za rat, ali rat se interesuje za vas. Tragično je koliko su nerazumevanja mnogih ljudi od kojih je imalo što da se čuje, a predstavljeni su kao nešto sasvim drugo. Što je opet stvar, naravno, onih sujetnih duela unutar organizacije i tako dalje. Biće veoma opasno narednih dana, do 12. naravno i posle 12. ali do 12. posebno, jer ako Ukrajinci ne vrate Bahmut, ne produ preko Melitopolja ka Krimu, i ako Šiptari ne budu napali Srbe na Kosovu, onda u Vilnusu neće imati ništa lepo sami o sebi da kažu. I vlada će potpuna depresija, Ukrajini će se dovesti u pitanje pomoć i da kažemo, možda će to biti nekakav nagoveštaj mira, dakle, ukoliko se te dve stvari ne dogode, ali velike su verovatnoće da se neke takve stvari dogode. I 99. su morali da nas unište kako bi mogli da ponovo uteraju vampirsku krv u svoj odvratni stomak ovog puta Srbijom, jel? I tad smo ih oživjeli, ove vampire, oni piju krv, jel? Baš kao što Zapad pije krv. To je ono što je pokojni Bob Marley zvao Babylon System. Babylon System is a vampire, sucking the blood of the sufferers. Da, to je jasno i Karibljanima, a kamoli A kamoli da bi trebalo da bude jasno beogradskoj omladini, naročito studentskoj, pošto ova druga omladina je malo pametnija, a studenti su posebni idioti u Beogradu, njih bi zaista trebalo početi podučavati iz početka. Bilo kako, naravno ne govori čovjek o svima, nego o većini. Obrnemo, ta se situacija može izmeniti na gore ili na bolje, ali bilo bi dobro da ne uletimo u nekakav sled događaja koji bi svaku kontrolu mogu da nam oduzme, jer i ovako nemamo mnogo kontrola, treba nam da kontrolišemo svoju zemlju, da je branimo, u tom smislu kontrola, ne nekog. Ne ljudi. Čini mi se da možda se neće ništa dobro desiti, ali bar će se desiti ono što se svim generacijama dešavalo, ako već nisu bile dovoljno pametne, jel? Da uzmu i da se ovog puta brane jedinstveno. Nije nikakva nejedinstvena Srbija nije potrebna. Nema u ovom času politike u Srbiji. Politike će biti onda kad budemo bili oslobođeni ovih teških egzistencijalnih pritisaka, onda ćemo moći se delimo. Pa ćemo razlikovati ultradesnicu od desnice, desnu demokratiju, centriste, leve liberale, ove ili one, ili ne znam već kako će se to zvati, ali bilo kako, onda ćemo moći da se cepamo i delimo kako hoćemo kada budemo bili oslobođeni ovog užasnog pritiska, koji nam se ponovo nadvija nad glavom, ali ne samo što je to, nego koji u osnovi nije prestajao već, kako da kažemo, mnogo vekova, ali šta da radimo kad imamo kuću na džadi, jel? Kako bi rekao Ćosić, kuća na putu, na drumu, jel? A ne damo je, i nećemo je dati, valjda. Naravno, jedinu i prevashodnu izdaju u ovoj zemlji treba tražiti među takozvanom petom kolonom ili žutima. Njih treba izvršiti ne istragu poturica, nego istragu žutih. Naravno, nikoga ne treba fizički zlostavljati, ja sam na to mislio, ali ne treba im dati pristup omladini. To su inače ljudi koji ne znaju ništa drugo nego da zloupotrebljavaju
svoje mesto nastavnika za svoje političke interese i apanaže. Tako da, zaista moramo biti malo pošteni i bit će nam bolje. Ali sa ovim se treba napraviti, kako se to govorilo u Titovo vreme, ideološka diferencijacija. Jer moramo se razlikovati od onih koji su za sankcije Rusiji, jer to znači da su za nezavisno Kosovo, iako to prividno tako ne mora da bude, da izgleda, ne mora biti nužno. A onda, ako su za nezavisno Kosovo, onda su verovatno i za pripajanje Bosne i Hercegovine Raške oblasti, ili onog Bosilegrada Bugarskoj, ili Rumunima šta hoće, ili ne znam, Hrvatima malo Vojvodine, ili već... Šta će nam to? Ne samo ovo pre 912. nego šta će nam i taj beogradski pašalok? Mislim, sve je to velika Srbija. I opet bi morali da pređu preko nas. Tako da, nažalost, tu neće biti razgovora. Ali je važno da oni misle da će ga biti.